Slušajte Radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Poštovani gledalci, poštovani slušalci, dobar dan, pozdrav iz našeg studija. Ja sam Olivera Manojlović-Štrbac, ovo je još jedno izdanje emisije Intervju nedelje. Pretpostavljam da ste iz najave u emisijama mojih kolega mogli da saznate da je moj i vaš današnji gost, gospodin Svetozar Radišić, ili još bolje da kažem doktor, profesor doktor Svetozar Radišić. Pričat ćemo danas o mnogobrojnim temama, šta reći, dakle, portparol Vojske Jugoslavije, bivši portparol Vojske Jugoslavije, doktorirao u oblasti vojne nauke, o tome ćemo takođe pričati danas, naravno i o aktuelnostima i svemu onome što izaziva kod svih nas sumnju i nevericu. Nadam se da ćete danas dobiti odgovore za kojima tragate. Ja u ovom trenutku želim da pozdravim gosta, mog gosta, gospodine Radišiću, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, i bolje vas našao. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i vama što ste me pozvali. Prvi put ste na radijskoj televiziji 2M i prosto od čega krenuti. Intervju nedelje kao koncept trebao bi da predstavi vas i vaš lik i delo. Međutim, našoj publici ste vi i takako poznati kao i javnosti u Srbiji i prosto evo da krenemo sa tim nekim aktuelnostima. Pre svega, ovih dana svašta gledamo. Gledamo situaciju, dakle, zaoštravanja odnosa na relaciji Sjedinjene Američke Države, Severna Koreja. S druge strane, do nekakve najave rata, da li ga ima ili ga nema, ili je to neki verbalni rat, ili će to u nešto da preraste. To je prva dilema. Neki ljudi se plaše Trećeg svetskog rata, neki opet smatraju da iza svega toga nekakva igra svetske vlade. S druge strane, referendum u Kataloniji donosi značajnu, da kažem, krizu na nekakvoj evropskoj političkoj sceni. Mi opet gledamo neke sastanke na nivou Evropske unije koji obećavaju 2025. kao godinu integrisanja i Balkana. Tu smo mi u igri. Naša vlada se ponaša kao da ne zna da li želi tu Evropu sada više ili ne želi tu, ne želi Evropu, pa smo i tu pomalo zbunjeni. I značajan deo, budući da ste vi praktično PVO-om u svojoj karijeri se i tekako bavili upravljanje sistemom za izgradnju borbene gotovosti, to je naziv vaše doktorske disertacije, nama su stigli novi migovi. I da li smo mi sada, da li je naša borbena gotovost nešto višem nivou nego što je bila pre? Dakle, to bi bile neke okusnice razgovora, evo možda bi bilo najbolje da krenemo od ove priče sa Severnom Korejom i Sjedinjenim Američkim Državama. Kako vi danas procenjujete tu politiku SAD-a, koliko je Trump nešto okrenuo, preokrenuo, pomerio sa mrtve tačke i da li to i svet i Ameriku gura u još veću krizu? Hvala vam za dve stvari. Prvo, što ste me pozvali u ovoj nedelji da budem u intervju nedelje, jer ova nedelja je zapravo istorijska. Danas je 4. sutra je 5. oktobar, pa 6. oktobar, dakle sve datum za datumom. Vrlo je ozbiljna nedelja, što bi rekli, baš u političkom smislu, ali u smislu istorijskom i u vezi sa našom stvarnošću, dakle i sadašnjom i u vezi sa budućnošću, jer mi živimo zato, zapravo taj 5. oktobar, dakle on je nama ušao u krvi, sve probleme koje imamo ili većinu tih problema imamo zbog 5. oktobra, jer 5. oktobra su zapravo porazili prethodni sistem. 5. oktobra smo okupirani, dakle Srbija i Srbi su okupirani tek 5. oktobra, što je zanimljivo, i okupatori su postavili svoje marionete u našu vlast, tako da mi ne možemo da kažemo da imamo svoju vlast, jer je tam vlast nametnuta. Hvala vam kao drugo za okvir koji ste spomenuli, jer onda je dovoljno mogućnosti da govorimo o stvarnosti u kojoj se nalazimo. Dakle, to su dve stvari koje su važne za ovaj intervju. Ako počinjemo od sukoba između Severne Koreje i Sjedinjenih Američkih Država, treba da budu neke stvari prosto jasne. Prvo, taj problem nije
iz ovog vremena, to je problem koji treba od Drugog svjetskog rata. Znači, to oko Koreje su umešane tri velike sile, i Kina, i Rusija, i Sjedinjene Američke Države. To samo govori o tome da se nije završio Drugi svjetski rat. Inače, mi, oni koji se plaše Trećeg svjetskog rata, očigledno ne znaju da rat sve vreme traje. On se nije nikad završio. Dakle, on se negde formalno, ponekad po nekom sporazumu, završi, ali u principu neko koji je poražen ne želi da bude poražen, pa onda radi na tome da otklani posljedice poraza. To se dogovorilo u Nemačkoj, recimo, posle poraza u Prvom svjetskom ratu, pa posle poraza u Drugom svjetskom ratu. Eto, Nemačka je i dalje neka zemlja koja je odlučila u subdunje i Balkana i Europe, po dobrom smislu i utiče na proces u svetu. Ono čega se plaše ljudi na ovoj planeti je da Nemačka ne dobije moć, političku moć, tako što bi bila članica Saveta bezbednosti. Dakle, još uvek nosi to breme na sebi, da kažem, poražene sile u Drugom svjetskom ratu. Dakle, taj spor između Severne Koreje i Sjedinjenih Američkih Država je trajan i ništa se posebno nije dogodilo. Severnu Koreju koriste kao instrument. Severna Koreja je zaista u velikom problemu. Prvo, podeli su narod na dva dela, zato nisu krivi ljudi koji žive u Korejama, jer je to bila jedna Koreja. Znači, podelili su narod na dva dela i kao da nisu svesni šta to znači podeliti narod na dva dela. Mi imamo sličnu sudbinu, to se ne događa samo, znači, njima, nisu jedini koji su deljeni. Političari, kada odlučuju o granicama, su bezdušni, umjesto da učine nešto da dođe do stvarnog, istinskog pomirenja, njima iz svojih sopstvenih interesa više odgovara ta klackalica i to da mogu da koriste neka područja kao krizna područja i da preko tih kriznih područja mogu da ostvaruju svoje ciljeve. Sjedinjenim Američkim Državama odgovara Severna Koreja, znači ona njima odgovara iz prostog razloga što uvijek imaju razlog da nešto rade na dalekom istoku, da imaju svoju uticaj, kao što im je odgovarao Irak, upravo onako sa Sadamom Huseinom, kao što im je odgovarao Slobodan Milošević u svoje vreme. Dakle, oni kada hoće da ostvare neki svoj interes, gaje krizna žarišta i onda zbog tih žarišta koje postoje privlače flote, privlače svoje snage i praktično dominiraju nekim prostorom i u vojnom smislu. Mislim, mi živimo u tom svetu da Sjedinjene Američke Države imaju koncepcije, recimo imaju su koncepciju jednog i po rata, pa sad imaju koncepciju dva rata. One uvek mogu, imaju koncept isturene odbrane, to običan čovjek ne zna. Znači, imati koncept isturene odbrane. Oni praktično nisu branjeni, oni ozbiljno nisu branjeni i kad bi neka veća sila pokušala nešto da uradi sa njima, ja mislim da bi vrlo brzo se predali. Dakle, zašto oni zaista nisu branjeni. 11. septembra su nešto od toga uradili. Sistem bezbednosti su digli na viši nivo, mikročipovanje, terorizam, sve sašta su izmislili samo zbog toga da bi malo unutrašnju bezbednost pojačali. Ali koncept istorijne odbrane podrazumijeva da budu njihove flote po svetu i da imaju u više od 100 zemalja svoje baze. Dakle, govori se o tome da Sjedinjenim Američkim Državama zaista odgovara Severna Koreja. Kad govorimo o Trumpu negde vezano za to, a Trump je nekako i trapav, mislim, on nešto mu to ide i prezime u trapavost, prvi put kad je navodno pobedio, to nikad se ne zna da li jeste ili nije, vidite kako izgleda izborni sistemi, da si pobeđuju sa 51, 2, 3%, mislim, kako ta 2, 3 uvek uspeju. Čak i manje od 50% u nekom slučaju. Ne, ali u svakom slučaju kad se sve sabere, ispadne da neko uspeo da ima većinu na neki način volšeban u parlamentima i to je 51-2% prosto. A onda kad počnete da računate kako su ti likovi, namjerno kažem likovi, političari, kako se on misle da su vladari,
Oni misle da vladaju, da je moguće da izađe 52% ili odsto stanovnika, a da onda od tih izašlih, što bi rekla polovine izađe, pa od toga dobiju neki 60%. Dakle, od tih 60% ispada da neko vlada sa 20-30% stanovnika zapravo ugrožava ostalih 70%. Mislim, i pritom to nikome ne smeta. To isto i sa Trumpom. Znači, njihov taj izborni sistem je zaista, kad bi ga normalno ljudi posmatrali, imali dovoljno i uma i znanja i mudrosti, ne bi nikako dozvolili da se tako biraju vladari. Dakle, Trump, to sam rekao odmah posle njegovog izbora, i između izbora i inauguracije bio sam na kablovskoj televiziji u Zrenjaninu, pa su između ostalo me pitali šta mislim o Trumpu. Tada sam imao čast da budu sa mnom dva radikala u studiju. Ja nisam znao da su oni nosili te majice Trumpa. Mislim, toliko sam neobavešten za tu unutrašnju politiku i prosto mi je drago što sam toliko neobavešten. A oni nosili Trumpa na majici i mene pitali šta mislim o tome, da kažem, to samo budale mogu da uradim. Znači, budale nose majicu Trumpa. I reč o tome da je on mega kapitalista. Mega kapitalisti nikakve veze nemaju sa narodom. Ne bi oni pljačkali narod kad bi poštovali narod. I on, navodno, dobili smo predsjednika koji je rekao u izbornoj kampanji da će on sve uraditi za narod. Mislim, pa to je samo neko koji zaista je Crowleyjeva budala. Mislim, Crowleyjeva budala. Aleister Crowley je tako je zvao budale. Znači, samo budala može da pomisli da će neki pljačkaš, i tako sam isto rekao, to je, mislim, neki pljačkaš da radi za narod, mislim, to je, ne bi opljačkao narod kad, i ne bi mislio da je to njegovo, i čak ako treba, uzeo bi sebi deo tog kapitala koji je stekao na bilo koji način, uzeo bi koliko mu treba, a ostalo bi dao onima koje je opljačkao. Dakle, evo, to govori u stvari o tom sistemu, kako ga oni zovu, liberalizam ili koje vrste sve liberalizma, nije ni bitno, u svakom slučaju, taj kapital odnos je onaj odnos koji je, što bi rekao Duci, kritičan i osnovni za sve probleme koji su u svetu. Znači, to je taj gramzivi pristup planeti i to je pristup u kome obični ljudi nemaju nekakve šanse da opstanu. Ogroman broj ljudi, to su milioni i milioni ljudi gladuju na ovoj planeti, niko o tome ne brine. Više brinu Amerikanci o kitovima u Tihom okeanu nego o bilo kom čovjeku. To je jedan potpuno licemeran sistem. Gledajte, eto, Trump se umešao u politiku. Vidi se po njemu da on nema pojma o politici. Znači, on je neobrazovan čovjek za politiku i nikad mu ne bi ozbiljni ljudi ni dali takvu funkciju. Dakle, postoji neki mehanizam da ni slučajno ljudi tog tipa ne dođu da odlučuju o njemu. A u okostolom, ono što znamo o Sjedinjenim Američkim Državama i njihovom sistemu, oni nemaju sistem u kome bi birali bolje ljude. Oni su svi glumci. Dakle, nije samo Ronald Reagan bio glumac, predsjednik, nego su oni svi predsjednici glumci, jer oni zapravo ne govore ono što oni misle, nego ono što njima rečeno da kažu. I ne bi bili predsjednici da nisu izabrani u nekakvim forumima ili institucijama poput, šta je znam, Reda, Lobanje i Kosti ili Bilderberg grupe ili slično. Evo, recimo, vi ste dosta pisali o psihološkom ratu, napravili ste novu klasifikaciju rata, što je već i poznato, je li tako? Pisali ste o neoružanim oblicima agresije i uopšte, kako mi možemo da, recimo, definišemo taj nekakav budući potencijalni sukob između ove dve zemlje? Da li vi smatrate da tu uopšte ima reči o nekakvom sukobu konvencionalnim naoružanjem ili ne dao Bog da će doći do nekakvog atomskog sukoba nuklearnim naoružanjem, ili će se rat voditi onako kako se možda već u svetu i vode skriveni ratovi, dakle, psihotronskim oružjima, ili će ovde biti reči o nečem sasvim drugom? Dakle, kakvi će biti budući sukobi, ne samo kad su ove dve zemlje u pitanju, već i kad su u pitanju neka druga žarišta u svetu? Da se nešto razumemo, ova vrsta rata u kojem mi živimo je zapravo
prva faza totalnog rata. Dakle, ovde može slobodno da se kaže to što postoji neka Severna Koreja, to može samo da bude okidač. Dakle, da bude okidač za preduzimanje tog najagresivnijeg, najopasnijeg rata, gde se koriste i najopasnija oružanja koje su savremeno u ovom svetu. Sve dok se ne upotrebe ta druga sredstva, van nuklearnih, ona će biti korišćena i ona se koriste. Dakle, kada se govori o tome šta je to zapravo totalni rat, zaista, i hvala vam što ste rekli da se napravi tu klasifikaciju, ono što nije bilo i što je meni smetalo u prethodnim klasifikacijama ratova je to što se su ratovi navodno pravedni, nepravedni. Mi smo imali neku smešnu podelu ratova, treba samo pogledati to do početka rata na ovim prostorima 1990. godine, samo da vidite kako izgleda strategija odbrane. Podela ratova, nekakve veze nema sa stvarnošću. Moja klasifikacija ratova je suštinski drugačije. Dakle, prvo delim ratove na ratove u fizičkoj sferi, u energijskoj sferi, u duševnoj i duhovnoj. Nikad duševna i duhovna sfera nije pomenuta u teoriji ratovanja. Mislim, možda zamislite, ratujete, imate... A od nje najviše zavise zakoni u fizičkoj sferi. Da, čovjek je, evo, ovo je razgovor dve duše i mi se sad razgovaramo dve duše međusobna, a obraćamo se možda hiljadama duša. Posle kad budu ono, kad se to sve složi pa budu ljudi čuli za emisiju, onda će hiljade duša da pogledaju tu emisiju u kojoj mi učestvujemo. Dakle, zašto je to važno? Ovaj deo, fizički deo i ovaj energijski deo su bili poznati. Tako da fizički deo, to zna svakog ko nije završen nijednu ozbiljnu školu, što bi rekli, zna što znači taj rat u kome se koristi municija, mine, eksplozivi, rakete, u kome se gađa, što bi rekli, fizičko telo i uništava fizičko telo. Dakle, to je i osnova, odatle i treba početi kada se klasifikuje ratovi. Napada se telo, napada se životna energija čovjeka, napada se njegova duša i napada se njegov duh. I sad, u toj energetskoj sferi, opet smo dali za nuklearni rat, hidrogenski rat, te vrste bombi, šta ja znam, u toj sferi imate i različite vrste oružja, kao što je radiofrekventno oružje, mikrotalasno oružje i slično. Dakle, polako se bogati ta sfera u kome se koristuje energije, a u duševnoj sferi je nešto što je novo. Zašto? Dakle, tamo krajem 20. veka naučnici su odlučili, to je tako bilo i u Ujedinjenim nacijama, da ta decenija posljednja bude posvećena istraživanju ljudskog mozga. A kako je čovjek jedno čudovišno biće koje prvo uradi ono što ne treba, dakle, umjesto da iskoristi to istraživanje mozga za neke pozitivne stvari, odmah to uđe i u sferu ratova. Tako da istraživanje mozga je zapravo sve opasnije. Što se više zna za mozak, odnosno kako on funkcioniše, kakvi su fenomeni, recimo, u kori velikog mozga, u takozvanom neokorteksu, odatle je potekao neokorteksni rat ili neokortikalni rat, o kome sam ja napisao knjigu o neokortikalnom ratu. Dakle, uticaj na um čoveka i na njegovu psihu, a to je uticaj na dušu, je opasniji od svih drugih vrsta ratova. Vi zapravo u toj vrsti rata pridobijate čoveka na neke načine. Vi ste spomenuli psihotronsku, to ima psihotronsku psihotroniku. Dakle, vi za elektromagnetnu energiju koristite da bi nešto uradili sa čovekom, da on o tome ništa ne zna, da ne sluti o tome. Vi ga programirate i može, znači, postoje psihosondaža, recimo, jedna od metoda, vi možete programirati čoveka na daljinu, dakle, ne treba ni da bude prisutan tu. Dakle, sistemi poput harpe ili siginta u Marylandu mogu da kontrolišu naše, ne samo kretanje, nego mogu da kontrolišu i šta mi mislimo, i ajde, osim onoga što se zna gde se nalazimo, dakle, može da utiču i na naše misli. To sad govore o 21. veku.
To nije moglo da se dogodi u prethodnim vekovima. Nismo tehnički i tehnološki, mislim na ljudski rod, bili toliko napredni da bismo bili toliko opasni po sebe. Jer sad smo došli u tu sferu da mora da se ozbiljno govori i o toj duševnoj sferi ratovanja i da treba naučnici koji se bave tome, ali pazi, to ispadne sad više nije ničije. Ja moram opet da vam kažem, bio sam u vojsci pukovnik i sad da dođemo na naučne skupove, tema je neoružani oblici agresije. Ja se javim za ono, što bi rekli, mesto govora. Za reč. Za govornicu i kažem, ovdje su samo oni koji ne trebaju budu. Dakle, taj problem da to rade neki koji ne treba da rade, ostaje taj fenomen i on izgleda van od nas sve vremeni, znači to nismo mi izmislili. Ko se skupio? Vojna lica, oficiri i generali. I mi pričamo o neoružanim oblicima agresije. A mi smo za oružane oblike agresije. Sad zamislite koliko je to paradoksalno. Nema samo onih koji bi trebalo da budu vezani da istražuju neoružane oblike agresije. A kad se zamislite o to kako je to moguće, onda zaključite da u stvari mi nismo organizovani da bismo imali, mi te ljude nemamo. To važe isto da stalno govorimo o tome, evo i sad ću reći, Ministarstvo odbrane, tamo su ljudi koji pojma nemaju što je odbrana. Kad kažem da pojma nemaju, oni ne znaju u kojim sve dimenzijama može da se napadne jedan narod i jedna država. Ako bi znali, u svakom slučaju, voleo bi da vidim jednog odande koji je sad tamo, i da zna i da mi kaže koje su to dimenzije, ali još bolje, ne samo da mi zna teorijski, nego da kaže koje mi to imamo organizacijne oblike, šta imamo za koju dimenziju. Dakle, u koju dimenziju mi, na primjer, rešavamo pitanje verskog rata. Ko je taj koji je nadležan u Ministarstvu odbrane da nam ne preveravaju katolici, rimokatolici ili Vatikan, rimska kurija, kako god ih zvali, da nam ne preveravaju i dalje ljude u katoličku veru. Ko je taj? Jel to ima jedan čovjek? Da li je to samo referat? Da li je to odsek? Jel to odelenje? Jel to uprava? Ne, tu ništa ne postoji. Ali zašto ne postoji? Zato što ministri odbrane nemaju pojma šta je odbrana. Mi odavno, znači od 5. oktobra, nemamo nijednog ministra odbrane koji zna šta je odbrana i samim tim državi, to je državnom aparatu, zato ja kažem da su oni marionete, njima ne odgovara to ili im je neko rekao da ne smiju da se organizuju. Znači dve stvari su. Ako im ne odgovara, zašto im ne odgovara kad su predstavnici srpskog naroda prevashodno u Srbiji, Srbija je još uvek po ustavu država Srba i ajde kažem svih ostalih koji jednakopravnih, ravnopravnih građana. Ali sve dok meni kao Srbinu niko ne garantuje nikakvu mogućnost opstanka, jer očigledno da smo mi priklješteni, da nas neprijatelji dalje radi na nama, ne dozvoljava nam da dišemo, ne daju nam, ne dozvoljavaju da se oporavimo. Oni nas unište, uništili su na infrastrukturu, kad kažem ono, upravo ta Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, dolaze njihovi ambasadori dnevno da nas savjetuju šta da radu, ali nisu setili da nam daju ni jedan dinar da se oporavimo, pa zato imamo simbole rata koje je ovo 18 godina punoletstvo posle agresije, a 18 godina gledamo srušeni generalštab i Ministarstvo odbrane i onda su stavili neki pano tamo i navodno šta je rekao Vojvoda Živojin Mišić i treba da ih bude sramota. Znači, treba da ih bude sramota Živojina Mišića, ne treba da spomenu, jer su oni protiv koji se Živojin Mišić borio i ceo život je posvetio takvi borbi protiv takvi koji sad, eto, razlače njegovo ime i prezime sa nekakvim insertima iz njegovih knjiga i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju, živimo jako nezgodno vremenu, ali evo, da završim sa klasifikacijom, kako čovjek ima te, ajde kažem, komponente, telo, životnu energiju, dušu i duh, i u duhovnoj sferi se vode ratove. E sad, mogu da zamislim nekoga ko se time bavi sad, u Ministarstvu odbrane. Generalštab svakako nema nikakve veze sa tim. Dakle, oni od duhovnosti, nije to njihova sfera, ne treba ni da pričaju. Treba da budu produhovljeni, ali to ne znači da je to njihov problem. Znači, od duhovnosti bi trebalo neko da ima
veze, što kažu, neko da zna šta je duhovnost, i kada već u crkvi znaju šta je to arhangel i šta su to arhangel demone, znači imate arhdemone i arhanđele. Znači treba da se zna da postoji cela klasifikacija u toj duhovnoj sferi od Boga pa do zadnjeg anđela. Da se to zna i da oni isto vode borbu. A čovjek, budući da je, ajde kažem, duhovno biće, na neki način mi smo i energijska bića i duševna, duhovna, znači vrlo smo kompleksan organizam, dakle treba da se zna da gde god može da se vodi rat, on se i vodi. I to, sad, gde se mi nalazimo? Sad je napad, znači svedimenzionalni napad. Gde god pođu Sjedinjene Američke Države i ti ljudi koji žele da osvoje ovu planetu i da vladaju sa njom, da naprave tu jednu svetsku vladu, da naprave taj novi svetski poredak za koji tvrdu da su ga napravili, a to nije istina, iako su se pohvalili da to jesu uradili. Dakle, bezočno je i to, ta laž da su već uspostavili novi svetski poredak, da jesu, ne bi bili u Srbiji. Znači, oni sa Srbijom i dalje imaju problem. Imaju problem sve dok postoji neki Svetozar Radišić. Ja to stalno govorim. Dok god postoji neki čovjek koji ne misli kao oni što misle, oni ne mogu da odu na istok. Ne mogu da osvoje istok. Zato što ne znaju koliko ima Svetozara. Dakle, to je njihov veliki problem. Ne znaju koliko ima Svetozara. A drugo, da bi saznali koliko postoji takvih ljudi, to je za njih ne samo misleno imenice, nego oni nemaju čime da domisle, da shvate to, kako postoje uopšte takvi ljudi. Znači, kako postoje, a postoje u srpskom rodu čudesni ljudi koji nikad nisu ustuknili nikome. Nikad u istoriji. Dakle, zašto mi možemo da se hvalimo da smo pobedili Tursku kad je bila najjača, Austro-Ugarsku kad je bila najjača, Nemačku kad je bila najjača, Sjedinjene Američke Države kad su bili najjači zajedno sa NATO-om. Mi pričamo i dalje, vidjet ćete kako će izgledati budućnost. Kad se oni odmaknu sa našim prostorom, ćemo reći, oni nisu uspjeli na istoku, samo zato što su ovdje izgubili 78 dragocenih dana. I zato što su za tih 78 dana svi na planeti shvatili šta je to NATO, kakve su to institucije, koliko je zla u tim institucijama, kako su oni zamislili taj novi svjetski poredak u kome hoće samo da opljačkaju preostale resurse. Šta će posle da rade kad opljačkaju? Molim vas, evo sada nekoliko ste tema otvorili, ali govorite o toj izmeni duhovnosti, na polju duhovnosti, da se taj duhovni rat vodi upravo na taj način. Koliko je, evo kao jedno potpitanje na ovo sve što ste rekli, koliko je negde globalizacija kao proces pomogla da se poraze, pa da kažem, svetske nacije, dakle nacije sveta? Da se one svedu na neku umerenu meru i odbrane i spremnosti za odbranu i možda nekakve ravnodušnosti, indiferentnosti, čak i ako je ugrožena njihova teritorija i tako dalje. Koliko je globalizacija kao proces negde izmenila svest naroda? Pa, globalizacija kao proces je namenjen zato da se denacifikuju narodi, da se napravi siva masa, da ljudi ne razmišljaju svojom glavom, da ne budu svesni toga ko su, šta su, da se odvoje od tradicije, da se odvoje od istorije, da prosto postoji jedna siva masa s kojima je lako vladati. Može se slobodno reći da su oni protokoli sivanskih mudraca zapravo neka vrsta osnove za to kako su se spremili za taj proces, ali to je završna faza. Dakle, kad neko govori, to je kraj 19. veka, kada je Albert, sad pokušao da se setim kako se on zove, Pajk, da, kada je Pajk napravio taj koncept tri svjetska rata, on je zapravo tada se oslonio upravo na protokole. U protokolima piše da je potrebno napraviti regionalizaciju. Regionalizacija je stvaranje novog svjetskog poretka, zapravo je cepkanje nacionalnih bića, i to cepkanje ide do te mere da je Butros Gali u jednim nacijama jednog momenta, ja mislim baš u agendi,
rekao da će na ovoj planeti biti više od 440 novih država. Dakle, da će biti 440 država. Samim tim su nove, zato što što to cepkanje podrazumeva ovo što se događa sad Srbiji. Znači, na našem primjeru su one uspjeli toliko da su SFRJ razbili na one bivše republike Titove sa Titovim granicama, zato im su napali SRJ, pa su SRJ podelili, jer je SRJ bila zajedno sa Crnom Gorom, znači imali smo Srbiju i Crnu Goru, pa onda kao prelazni periodi konačno su odvojili Crnu Goru i napali ostatak Srbije i sad rade na tome da odvoje Kosovo i Metohiju, posle Vojvodinu, a onda i ovu Srbiju da racepkaju na krajine, kao Negotinsku, tu centralnu Srbiju i tako dalje. U svakom slučaju, ono da ne pričam o Raškoj oblasti i slično. Dakle, u svakom slučaju, to je njihov osnovni cilj da rascepkaju. Kad rascepkaju, onda više nema celine. Pazite, nas deli Srbe reka na dva dela. Dakle, to je svetski paradoks, ali i apsurd. Zamislite kad jedan narod deli reka, a nikome ne pada na pamet, posebno na polju, spolja, na kom stranom faktoru, Evropskoj uniji, ne pada im na pamet da oni kažu, pa što smo mi ovo uradili, mislim, zašto? Što oni, kad je to isti narod, imaju most, pređu preko mosta, sad, mislim, pređu preko mosta, treba da idu bez legitimacije, a kamoli sa pasošima. Dakle, pocepati isto to što su odvojili Crnogorce, kako god, nešto god mislili Crnogorci, misli sad na Crnogorce, ne Srbi iz Crne Gore, što god tim koji misle da nisu Srbi mislili, to je isto greh. Dakle, oni su podelili taj korpus, nacionalni korpus na dva dela i tako rade dalje. To će oni raditi u regionalizaciji sa Hrvatskom. Ja znam kad ljudi, znaš, kažu kako su oni njih ispustili. Nisu njih ispustili, oni su sledeći. Dakle, ovdje sad reč o tome, moraju da znaju, pošto Evropa zna sve, dakle, ta je Evropa, jel? Mislim, oni znaju sve o nama. Znaju koga su tukli, zašto su tukli, zašto su nas raketirali, zašto sa distance, dakle, što nisu mogli na drugi način, zato što su došli do te faze da ni na jedan način nisu mogli ništa da urade, pa onda moraju oružje. Oružje je posljednje koje se koristi u savremenom ratu. Uvijek je ono pretnja. Ali kad dođe u fazu da vas napadne oružjima, posebno raketama, šta je znam, još nedozvoljenim sredstvima, kasetnim bombama, osiromašenim uranijom, to govori o tome da smo toliko opasni za njih bili, iz njihovog aspekta posmatranja, da nisu mogli drugačije da reše. Dakle, regionalizacija je taj proces. E sad, u tom usitnjavanju, mi počinjemo da zadiremo jednih od drugih. Dakle, počnemo, čim je drugi okrug, što bi rekli, drugi reon, onda, ako oni to urade u Srbiji, a to nastoje da urade, zamislite, kad sad oni pričaju o tim lokalnim samoupravama, a to je regionalizacija. Vi odvojite neku nesrećnu oblast koja je inače siromašna i ništa im ne date, kažete, snalazite se kako znate, to je vaš region, niko ne brine o tom regionu, a pre smo uvek brinuli i o najsiromašnijim, pa to zato se desilo u SFRJ da smo davali na Kosovo i Metohiju više sredstava nego što oni, a oni su to usisivali, što bi rekli, onako da smo dali bure bez dna, da bi se posle oporavili i postali naši neprijatelji, mislim na Šćipetare na Kosovo i Metohiju. Dakle, u svakom slučaju, ta regionalizacija je do te mere usitnjavanja da ovo što mi govorimo o lokalnim samoupravama je samo vrsta regionalizacije. Znači, vrlo opasan proces, ali ko će to da im kaže? I ko je taj ko ima i teorijsko, ajde kažem, i teorijsko i strategijsko i operativno znanje da kaže da ta praksa nije pametna? Mi ne živamo uopšte svoj život. Ovo je život naših okupatora. Oni odručuju šta ćemo mi raditi. Našli su ljude koji su poslušni, koji hoće da urade to što oni hoće. To u svakom narodu ima. Ja znam, recimo, za direktivu 20/1 koja je usvojena 18.
augusta 1948. godine u Savetu za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država i oni su tada rekli da neće napadati druge države, nego će u njima naći svoje istomišljenike. Dakle, vidite kako to izgleda kad su u vlasti istomišljenici. Većina tih u nevladinim organizacijama su istomišljenici Zapada i vi možete nađeti i u svom rodu ljude koji su zaljubljeni u Zapad i njima ne treba ništa, dovoljno ih je samo malo stimulisati ili ih prihvatiti. Zapad oberučke takve ljude prihvata u svoje nevladine organizacije, onda ih mi još i plaćamo, tako da imamo veliki problem oko tog što i među nama postoje ljudi koji zaista misle da su kapital odnosi. Ja da čekaju da postane kapitalisti, znači, jer misle da budućnost je u tome da i oni budu bogati. Tako da na tim ljudima se zasnova ovo što se doveze sa nama. Profesore, dosta ste pričali o ratnoj veštini, dakle, teorija ratne veštine, teorija ratovanja i metodologija ratne veštine su vaše oblasti. I sada kada pričamo o tome, pre svega možda pitanje koji su to sve oblici misaonog rata? Vi ste pominjali malo pre HARP. Možda da nam date neko objašnjenje, pošto kod nas u javnosti je bila cela polemika, čini mi se pre dve godine, vezano za HARP, da li on postoji ili ne postoji, da li je to neko uneo kao sredstvo razvijanja straha među ljudima, da se prosto, i sad su opet tu bile dve teorije, da je prvo to uneseno da bi došlo do nekakve panike među ljudima, a s druge strane da je neko to namjerno pustio kao priču zbog toga da bi pomerio težište sa aktuelnih dnevno-političkih tema i sadržaja. Dakle, koliko je HARP realnost kada smo mi ovde u pitanju i koju delo vi smatrate otprilike nekakvom svetom knjigom ili Biblijom kada je ratna veština u pitanju, da li je to Sun Tzu, da li je to neko od modernih autora? Dakle, gde je ta ratna veština u svojoj celosti u stvari opisana i šta mi u stvari možemo od toga da primenimo obzirom da mi se nalazimo u vrlo nezgodnoj i bezbednosnoj situaciji? Pa teoretski, ajde kažemo da zaista Sun Tzu živ među na ovoj planeti i da nažalost, njegove principe koriste oni koji su najmoćniji, mislim, ovi najslabiji, što bi rekli, nemaju ni šansu da sad šta je to on govorio i gori nošamo, to je jama isto. To su, dakle, ovaj nepobediv, ovaj teoretičar, mnogo su toga doprinuli teoriji ratovanja, ali ako govorimo o stvarnosti u kojoj se mi sad nalazimo, sistema je poput HARP-a. Moram da kažem, ja sam to među prvima pisao o HARP-u, o svojim knjigama i neokortikalni rat, znači utjecaj na ljudski mozak. A i kasnije sam spominjao nekoliko knjiga, ali to je vrlo ozbiljna stvar. Dakle, mnogo ozbiljnija nego što smo svesni. I nije čudo da kad neko sazna za HARP, da posle toga mu pada na pamet da kaže pa možda je to od HARP-a. Mislim, zašto? Zato što reći će vam koliko je moćan taj sistem i na što sve utiče. HARP se nalazi na Aljasci 250 km dalje od Gakone, glavnog grada. To je sistem koji je tamo negde 1925. godine imao 180 antena, a svaka antena je bila moćnija od Radio Tirane. Ne znam da li, kad kažem Radio Tirana, moram da znaju gledaoci, slušaoci, da je Radio Tirana imala najmoćniju antenu na planeti svojevremeno ili simulisano, baš Radio Tirana. I da ta antena Radio Tirane je obezbeđivala da se glas Tirane čuje na celoj planeti. Znači, dovoljna je ta antena za komunikaciju, radio mrežu, što bi rekli, cele planete. A sad kad imate 180, onda počinje priča otkud i zašto? Zašto su objedinjene ta antena i otkud ta snaga? Tih 180 je već prešlo u možda više od 300 antena, a sistem se i raširio po ovoj planeti. Ono vreme kada sam ja dobio podatke o HARP-u, a dobio sam podatke zato što sam bio u toj oblasti, pa su ljudi mislili da preko mene mogu da daju u javnosti, moram da kažem da su reč o institucijama, Vojno-tehnički institut i
druga uprava, naše obaveštene uprave, dobio sam od njih podatke i tek tada kada je to provereno da je istinito što smo pisali, jer sam posle toga morao da proveravam po mnogim sajtovima posebno, budući da imaju i oni svoj sajt, naišao sam na podatke koji su samo potvrdili ono što je rečeno šta to HARP radi. E sad vidite, kasnije se saznalo da je kraljica Elizabeta finansira sistem HARP. Zatim da je to sistem koji je uradio Bertrand Istlund po idejama Nikole Tesle. Zatim da tu postoji civilna i vojna komponenta. Vojna komponenta je vezana za komunikaciju sa podmornicama, ali je i baza protivraketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država i na HARP se oslanju te podatke strategijske snage Sjedinjenih Američkih Država. Znači, ni manje, ni više, posebno na taj prostor, a tamo ima zaista dosta izvora energije. To je jako važno imati izvore energije. Civilna komponenta je vezana više za klimu, dakle, sad zato sad pričamo i o klimatskom ratu, ali da li je činjenica da je vezana za klimu i da mnoge antene, pa i ona koja je došla pre nekoliko godina, ja mislim sad već da ima 10 godina, 7 godina, pardon, što su pričali o njoj, da je u Barajevu, u blizini Barajeva i tako, neko je tvrdio da je neko ne u fizičkom institutu za fiziku, u Zemunu i svašta. U svakom slučaju je to dobilo na nekoj popularnosti. Ljudi koji znaju i ne znaju su pisali o tome, plašeći se da one nepogode koje smo imali, recimo suše, poplave, 14. pa onda poplave, pa onda ovo Obrenovcu i to da je to sve izazvao sistem HARP. E sad, kad imate taj sistem na planeti, onda nije čudo da on sumnjiv. Znači, sumnjiv je svakom normalnom čovjeku šta to treba takvi sistemi i šta oni sve mogu. Šta mogu? Mogu da obezbede komunikaciju sa podmornicom, što nikad pre toga nisu mogli, na dubini, recimo u Indijskom okeanu. Znači, na najveće moguće dubini sad mogu da imaju vezu sa podmornicom, samo zašto postoji sistem HARP. Sistem HARP koristi ionosferu kao ogledalo. Dakle, to je kao antenski sistem. Dakle, ionosfera. On može da utiče na ionosferu. On može da pravi ozonske rupe. Sistem HARP radi između ostalog i na frekvencijama ljudskog mozga. Ljudski mozak radi na frekvencijama od 0,5 Hz do 50 Hz u osnovnom opsegu, a do RO opsega, znači negde do 500 Hz. To je prosto je opasno kad nešto radi na tim frekvencijama, jer je moguće programirati ljude, uticati na njih. Kada je puštan u te probne faze, mnogi narodi su osjećali iste simptome u probleme, recimo država Oregon. Pa onda kada se govorilo o HARP-u na jednom od naučnih skupova kanadskih i američkih naučnika, to je David Pitt u knjizi U potrazi za Nikolom Teslom napisao, oni se plašili sličnog sistema u Sibiru i rekli su da su u Rusiji imali pre sistem poput HARP-a. Dakle, u to vreme kad sam pisao HARP-u, bilo je na 6 mesta na ovoj planeti 6 različitih sistema koji nisu svi pripadali Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, govorim o praktično jednom vremenu gde se istražuje energije i normalno je da 21. vek, da to bude ono vreme istraživanja energija. Znači, energija kao protok u zakrivljenom prostoru. Budući da je materija zatvorena energija u zakrivljenom prostoru. Znači, to se sad radi. I mi sad imamo taj problem, sve što se događa kod nas, mislimo da je moguće da je HARP izazvao. I imamo problem što taj meteorološki rat
je moguć, jer oni mogu da izazovu meteorološke promene, dakle, u svetu, jednostavno mogu da utiču na, na klimu. To ali to nije najopasnija manifestacija. Pa ne znam šta je to najopasnije, da, recimo uticaj na ljudski mozak ili, ili promjena klima uticaj na, na uslove života. Da, šta tu, ali recimo kada opasno pričate o primjeni elektromagnetnog i vibratornog oružja. Ima još jedna, moram da kažem, još jedan opasan. To je što mogu napravi holograme. Znači, sistem HARP može napravi džinovske holograme. I oni se prosto poigravaju sa tim hologramima. Već se igraju sa tim. Dakle, prosto mogu da izazovu da negde se pojavi sunce koga nema. Dakle, da sunce bude na drugoj strani planete i sad se vama pojavi sunce i vi mislite imamo dva sunca, mislim pričamo. Onda može da izazovu povratak Isusa Hristosa, što je čak i biblijska priča. Dakle, sa hologramima koji su toliko jedinstveni, toliko izgledaju stvarni, je moguća manipulacija masom, a mi smo rođeni zato da se sa nama manipuliše. Ali recimo, evo, postoji ova priča jedna da je u stvari mesec hologram. Kako vi uopšte... To je već teozofska priča. Mm-hmm. Znači, teozofi to govore vekovima, dakle, nije to nova. Mm-hmm. A Rudolf Steiner bi uvek rekao da uticaj meseca na ljude na ovoj planeti ne zavisi od bića koji su na mesecu, on tvrdi da tamo postoje biće, ne samo znači energijska bića, ne ova materijalna, energijska bića po svim planetama u sunčevom sistemu, a da ta mesečeva ne utiču, nego da je mesec samo kao neka vrsta ogledala i da preko tog ogledala dolazi na planetu svi događaju koji sve ono što može utiče na ovu planetu iz kosmosa. Dakle, zbir svih uticaja je preko meseca. Po tome što govore, to su ljudi koji su jako poznati, počevu od Blavatske, Alistera Crowleya, David Icke, Izraele Regardijeja. Ma, David Icke je novi, znači oni su ovisi. Ali dobro, ali recimo David Icke priča i o toj vladavini, na svetskom nivou vladavini reptila. Da li vama ta priča deluje ozbiljno i da li to uopšte može da se negde objasni ili prihvati negde ili makar stavi u razmatranje ozbiljno obzirom na uopšte korišćenje ovih vrsta misalnih oružja. Da se recimo tako nešto dešava na nivou ljudske svesti. Zar nije zanimljivo da se pojavi jedan čovjek u jednom vremenu i samo dokazuje da postoje zmajevi i da postoje reptili i da ide redom i da pokazuje spomenike koji su ljudi podigli reptilima i zmajevima. On je napravio televizijske, znači da, napravio one emisije u kojima kaže, koja je logika da neko digne spomenik zmaju. Znači, ja sad neću, ja stvarno malo znam, ali znam više od ostalih. Više od ostalih, od onih koji ne čitaju. I naravno, kao svaki čovjek koji je znatiželjan, da nisam znatiželjan, ne bi sad trenutno, danas sam brojao knjige koje su mu kod uzglavlja, mislim imam 10 knjige, sad su sve to različite oblasti, od ove tibetanske knjige života i smrti, pa do Hitlerovog pape i slično. Dakle, to su jako, morate da reagujete na Davida Icke-a. Dakle, zašto morate? Nešto se zapitate, ako je to istina, šta sam ja učio u školi? Zašto, čemu mi te sve škole? Dakle, nije normalno da je to istina. Dakle, to nije u redu. Nije u redu da sam bio u školi i da sad odjednom neko mi priča da je zemlja ravna. Mislim, prošli smo tu fazu, da bi bili u ravnoj zemlji, pa onda okrugloj, pa sad opet neko govori o teoriji ravne zemlji. Onda, imao sam rad iz nacrtne geometrije i sad mi nije jasno, gledam mesec i mi nije jasno. Mislim, kako može da bude osvetljen sa te strane, ako je sad sunce taman zamaklo, znaš, pa počeo sam da razmišljam, ko mali perica, znači, šta se sad to događa oko mene, da mi ništa nije jasno, pored tolike škole. A zaista imam puno škola, sad da ih ne nabrajam, piše tamo negde. U svakom slučaju je to zanimljivo. Jer šta je, o reptilskoj civilizaciji ne govori samo ono. O reptilskoj civilizaciji se može saznati iz mnogih knjiga. To ćete naći recimo kod Sičina, onda naći ćete u ovim novim knjigama, ima jedna knjiga koja kaže knjiga
koja govori istinu. I to je objavio izvesni Rajel. I sad postoje Rajelovci, oni čekaju Elohime. A Elohimi, znači, su oni koji su napravili čovjeka, tako piše u Bibliji. Znači, sad, kad vi spajate te, uslovno rečeno, činjenice, jel, kakve su to činjenice, ako ništa od toga nije potvrđeno. U svakom slučaju, spajate neke, pravite mozaik, neke, i pokušajte ovako. Elohimi, ako su postojali, ih piše u Bibliji, jesu postojali, da su oni napravili čovjeka. Ako je, neko kaže Elohimi, neko kaže Elohim. I kaže, to Elohim je dovoljno, to je množina. Znači, Elohim je množina. Oni su rekli da ima više Elohima, po Bibliji su oni nešto nagonili narode na narode, pa su neke i vodili, znači predvodili narode u ratovima, što znači da nije bio jedan Elohim. Ako je bilo više Elohima, onda počinje ta priča šta su to Elohimi, onda odakle su došli, kažu u Bibliji da su oni došli s neba, znači taj Elohim je došao s neba, a ovamo ima svoje ime kod Sičina, ima svoje ime. I u ovoj knjizi o Elohimima imate isto tu priču. Onda se sad pojavljaju neka deca sa nekih drugih planeta i pričaju, da, oni su reptilska civilizacija i mi smo. Mislim, onda imate te neke, što bih rekao, neko vreme do te mere smutno. Dakle, vreme smutnje. I mi živimo vreme smutnje. U kome naučnici, po onome koliko ja znam, a bar naučnike znam dobro, volim da čitam naučne knjige, mnogi su zaista postali doktor nauka da pojma nisu imali, dakle, polupismene, dakle, kako se sve postoji doktor nauka. Nije ni čudo da ovde jure neke doktore nauka jer im potpisivo neko diplome, dobijali po političkoj liniji i tako, ali zaista svašta sam pročitao. Nikada tim. Više diploma u Srbiji. Vi ne možete da verujete kakvi su doktorati. Dakle, šta piše u doktoratima? Ima ljude koji su recimo doktorirali geografiju, pa još vojnu geografiju. A ja sve vreme kažem, pa ne postoje dve geografije. Ne može da bude vojna geografija. Znači, može, ako postoje geografski institut, može jedno odeljenje da bude specifično pa da bude vojno. U geografskoj, a ne da bude vojno-geografski institut. Znači, čime se bavi vojno-geografski institut? Kao vojno-motorno vozilo. Ofarbaju ga u SMB boju i onda je vojno-motorno vozilo. Sada je vojno. Tako i vojna nauka. Kad vi pogledate čega su se ljudi sve igrali u nauci, onda vi u stvari vidite da je sve moguće. Mm-hmm. Ako je da je sve moguće, evo, u skladu sa ovom ajkom, ne samo ajkom, već bilo je, kažete, i prethodnika teorijom o vladavini reptila, također postoji jedna još priča koju on potkrepljuje svoju teoriju, a to je da je uopšte Darwinova teorija evolucije, pre svega pored ogromnog otpora crkve na koji je naišla u tom trenutku kada je izašla, dakle, tamo krajem 19. veka, dakle, s druge strane imala i nekoga koji je to podržavao. A pre svega, prva koja je podržala, dakle, prva kuća koja je podržala negde ili makar ga nije javno osudila, to je bila britanska kraljevska porodica. Dok su recimo Londonsko društvo naučnika je burno odreagovalo u početku, posle se ta stvar stišala i mi danas imamo legitimnu teoriju evolucije u školama, za koju se smatra i kaže se da nema dovoljno dokaza, pa onda oni to predbacuju naravno religiji koja je kao doktrina bez dokaza takođe. I dakle, da li možemo onda u tom kontekstu tu vladavinu reptila koja je na kraju krajeva i kroz teoriju evolucije proglašena u jednom delu razvoja, dakle, ljudske vrste ili uopšte života na zemlji, vladavina reptila pre 60 miliona godina. I da li je na taj način dat legitimitet ovoj sada vladavini reptila, ako ćemo o ajku da pričamo? Pa ne, mislim, ne možeš dati niko legitimitet tome, zato što, mislim, sa Darwinom teorijom, to je velika nesreća ljudskog roda kad dođemo u takvu situaciju. Kad mi svi zajedno dođemo u tu situaciju da su nas učili u školi nešto, a posle toga pričaju da to nije istina. Pa onda pričaju o Einsteinu i teoriju relativiteta, pa onda kažu da to nije istina. Još ga Nikola Tesla poništao u to vreme i dokazao je da Einsteinova teorija ne važi i sad su se ljudi oslonili na to što je govorio Nikola Tesla, jer to izgleda jako jednostavno i tačno. A Einstein je dobio Nobelovu nagradu za to. Prosto ne može da verujete. To važi za mnoge teorije, recimo i Stephen Hawking, njegova teorija o crnim rupama,
sam je poništio, a smatra se jedan od najvećih fizičara ovog vremena, živi fizičar. Da li među posljednjima je bilo Hawkingovo priznanje da je Einstein ipak bio u pravu? Ko? Pa skoro je rekao da je Einstein ipak bio u pravu. Ko je rekao? Hawking. A Hawking kao javno je priznao. Ma Hawking je, znači... Pa nema Boga, pa ima Boga. Ma nema on, ništa. Znači on definitivno, svakom u čast, mislim, neka živi čovjek što duže, on nema veze sa što mu je padalo na pameti. On priča čast ima Boga, čast nema Boga. A pa ta priča, da. Da, pa da. Ali Bog nema ništa sa tim. Nevjerovatno što onda govori neke stvarno bezbožne, potpuno antibožne, što bi rekli, izjave da je onda... Odjednom ga ima na neki način. U svakom slučaju, pa to govori u stvari o vremenu u kome živimo. Dakle, u tom jeste problem. Dakle, mi zajedno, ljudski rod, treba da idemo u neka buduća vremena. 21. vijek je trebalo bude kvalitetnije od 20. kao 20. u odnosu na 19. Ne, to se ne događa. Mi imamo apsurdnu situaciju. Umjesto da sve više znamo, nama se usporavaju i prethodna znanja. Znači, mi ne možemo, uvažiti za međunarodno pravo, čega se oni igraju međunarodno pravo. Sad recimo to sa Kosovom i Metohijom i sa Katalonijom, mislim to. Međunarodno pravo kaže, Nataša Kandić u jednom susretu, bili smo na našu nesreću na protivničkim stranama i onda ona ni malo, ni manje ni više nego izgovorila, ne znam koji je ona stručnjak za pravo, ali nije bitno. Ali ide po tim, kako se to zove, po nekim seminarima, po radionicama, valjda nešto naučila usput, ali ona kaže da je to tekuće pravo. Dakle, i ono, u Hagu je tekuće pravo. Sad zamislite kako to izgleda tekuće pravo. Imate ad hoc, imate... Može sve, znači, to je pravo u kome može svašta se dogodi i sve u redu. Dakle, znači, onaj koji ima moć, to je njegovo pravo. Dakle, to je pravo na moć i to je vreme u kome mi živimo. Legalizovali su potpuno besmislenost. I mi treba sutra da imamo decu i da imamo unuke i da ovaj haos ostavimo njima. A ne, nismo dovoljno sposobni ni sebe da vodimo kamoli, da vaspitamo svoju decu i da vaspitamo unuke. Vi sad ne možete, unuci su davno ispušteni, znači iako su mali, zašto? Ispustile su i prethodne generacije. Znači, kad nismo imali, evo ja ću vam reći jednu anegdotu iz života, budući da sam rekao da će se izlaz, znači kad budemo napravili prvu generaciju vaspitanih vaspitačica, to govorimo univerzalno, ne mislim na srpske vaspitačice, uopšte na ovoj planeti. Zamislite kad bi bile u Izraelu vaspitane vaspitačice. Vaspitane vaspitačice ne samo da bi učili svoju decu jeziku i kulturi i duševnosti, čuvaju dece svoju dušu. Naučili bi dete da misli, naučili bi šta je to emocija. Znači, jednostavno bi počeli od osnove. Mi sad ne znamo ni šta je misao. Mi sad nemamo ni jednu školu u kojoj se uči o duši. Ne postoji predmet u kome se uči o duši. Dakle, toliko smo se obezbožili i obezdušili, što bi rekli, kroz vreme, da smo došli u to, da sam ja na jednom skupu rekao o to o vaspitanim vaspitačicama, moja sestra je vaspitačica i to dobila silne nagrade. I još bila u publici, je kaže, jesam i ja nevaspitana. Pred svim ljudima tamo unutra. Ja kažem, sestro, nažalost, i ti si nevaspitana. Odnosno, mi smo nevaspitani. Kaže, kako, a naše roditelji, oni su vaspitani. Ne, ne, i oni nisu bili vaspitani. Zašto to pričam? Zato što da smo vaspitani, ne bi bilo ovakva planeta. Ne bi se toliko lagalo. Ne bi toliko mržnje bilo. Dakle, ovo je planeta laži suprotno od istine, mržnje suprotno od ljubavi, a pričamo, kunemo se u Boga, da je on istina i ljubav, i planeta rata. Dakle, mi živimo na planeti rata. Nikad nije prestao ratova. Samo je pitanje koji je oblik rata u toku. I sad se približavamo ratu svih protiv svih. Mi sad imamo i rat polova. Nas uče da eto, polovi da imaju nešto jedno protiv drugih, a oni su, zbog njih je život. Život je samo između dva različita pola. Ne postoji život
kad su isti polovi, jer tu nema privlačnosti, nema ništa, prosto je to drugo. Zakon privlačnosti, kosmički. Dobro, ali recimo, profesore, ako smo mi svesni da taj, na neki način, rat koji je izazvan obiljem informacija, upravo što smo malo prepominjali, s jedne strane imamo ajka, teoretičare zavere, teoretičare ovoga ili onoga, zatim, evo recimo, kada govorimo o univerzumu, pomenu smo, dakle, Stephena Hawkinga i te neke, te se svemir širi, te se sužava, te će gravitacija izgubiti svaki smisao i tako dalje, ukoliko nastaviš se širenje, pa neće više postojati ništa života, bilo gde. Ali, recimo, kada sve to čujemo, mi ostajemo zbunjeni usled tog obilja informacije, uopšte ne znamo više ni pravac, ni na šta da se oslonimo. Da li je u stvari, molim vas za vaš stav, da li je vera i uopšte to osnovno religijsko ubeđenje o postanku sveta, ono na šta mi trebamo da se oslonimo i čega da se držimo kao neke osnovne pretpostavke svega i svih sadržaja koje ćemo primati, da ne bismo se prosto izgubili. Evo sada možemo da kažemo da je omladina izgubljena. Da, govorimo o kojoj veri, govorimo o religiji nekoj veri. Pa vera je, da. Pazite, da se postanak nešto... sveta, sad da li je ne, ovaj... Vera je jedno, a drugo je religija. Dakle, moram da kažem, vera... Dobro, religijski postoji. Vera će postojati i kad ne bude religija. Zašto? Mm-hmm. Zašto mi ne možemo da... Prvo mi tako funkcionišemo. Da biste ostvarili nešto, vi morate prvo da želite, da imate volju, da imate veru u sebe, znači da poverujete da nešto možete, pa tek onda dolazi namere i na kraju dolazi mentalna predstava cilja. Dakle, ostvarenje bilo čega kod čovjeka, zato što je čovjek misleno biće, je vezano i vere, a to sad religija je vezana za misli, vi sve opredeljujete, a to znači da mislite o tome zašto se opredeljujete, zašto baš taj pristup, zašto ste prihvatili ili islamistički ili hrišćanski ili budistički ili bilo koji pristup životu. To su sve... Ali u principu svi ti religijski... Ako se vi suzite na svoju religiju, govorim, ja nisam ekumenist, da se razumem. Apsolutno nisam, pošto je to politička stvar. Ekumenizam je čista politika i oni se tamo igraju i poigravaju sa narodima. Oni su bezočni i ti koji tako se bave ekumenizmom povremeno kad osvoje neki prostor, onda se odjednom pojavio ekumenizma, ajmo sad da vidimo kako ćemo da živimo, a pre toga ta faza okupacije i faza pljačkanja, to se zaboravlja. Dakle, on osvoji novi prostor i onda sad da vidimo šta ćemo sad. A ne žele da vrate prethodne prostore koje su i osvojili i opljačkali. Dakle, ekumenizam, zato nisam ekumenista, ali sam jedan od ljudi koji smatraju da religije kakve su danas, ja sam čak napisao, imate kod mene na sajtu jedan tekst koji govorim laži u religijama. Vi ne možete da verujete koliko je mržnje u tim lažima, u Kuranu. Šta su sve samo, recimo, sveštenici, šta su sve pape rekle? Šta je car Konstantin rekao o Jevrejima? Koliko su ružnih stvari rekli, izgovorili, znači šta su uradili sa Hitlerom, dakle u koordinaciji, znači kako papa Pije 12. ili pre toga vatikanski ministar inostranih poslova koji se zove Pacelli, što su oni sve uradili jednom narodu samo zašto su ga proglasili da ne treba s njim sređivati i da ga treba uništiti. Dakle, to su uradili oni. A šta su Jevreji napisali u Talmudu? Da su svi ostali nivoa životinja i da kogod nije njihov treba ga ubiti. Šta su napisali islamisti u Kuranu? Mislim, ja sam citirao tako te što bi rekli. U takvom svetu gdje religije se tako postavljaju, oni potpuno zaboravljaju Boga, a sve u ime Boga rade. Znači, u ime Boga su mnoga zla počinjena. U ime Boga je bila inkvizicija. Justinijan je radio u ime Boga. Znači, u ime Boga su spalili Aleksandrijsku biblioteku 2 puta i to ko? Hrišćani, dakle, pričam. Znači, čovjek bi morao, ako hoće da ima budućnost, uopšte ova planeta da ima budućnost, skineš to sve sa sebe i počneš da misliš o istini i ljubavi. Dakle, počneš da misliš o Bogu. Dakle, jednostavno shvatiš da je Bog kao sve prisutan i sve prožimajući, što niko ne negira. Dakle, niko ne negira, ni jedna religija sveta ne negira. Bog je sve prisutan, što znači da je on sad ovde prisutan, a i prožima nas.
Mi smo deo Boga duševno, jer duša je sve vreme u spoju sa Bogom. Dakle, mi mora da mislimo o istini. U tome je stvar. Znači, mi nemamo budućnost. Niko. Ne Srbi. Ne, pa nismo mi jedini. Pazite, ja znam da sam u nekim prvim, kada sam ušao u teoriju ratovanja, u to vreme jedno bilo 35 izolovanih naroda spremnih za uništenje. 35 izolovanih naroda koji su okolili te koji stvaraju novi svjetski poredak. Pa nisu jedini, imate Somaliju, imate Irak. Šta su radili sa Irakom? Pazite, koje su kulturu poništili? Koji su istoriju poništili? Šta rade sa Sirijom? Pa ti divljaci koji uništavaju Siriju, samo, oni bi trebalo da se klanjaju, da su ušli tamo, ko zna što su poništili. Ne znamo, mi sad nemamo pojma, to oni izveštaju što im padne na pamet. Dakle, mi nećemo saznati nikad. Samo da su vidjeli istorijske spomenike, da su vidjeli šta je to Sirija, da su vidjeli fotografije to, nikad im ne bi palo na pamet da razmišljaju o nafti, o tome, protocima, šta im, znači pljačkaši, oni su jednostavno poništavaju civilizacije. To su oni uradili u Afganistanu, to nameravaju da urade Iranu, to eto tako, svuda po svetu. To je neki savremeni barbarizam, da. Uništavaju sve što mogu, zato što im ne odgovara tuđa istorija, to je narod, iza toga stoji narod koji želi da dominira planetom, mislim na Britance i ovo uopšte sa atlantskom komponentom, dakle i Amerikanci i Britance, koji zapravo su osnovi u ovom stvaranju novog svjetskog poretka. Oni su to sve smislili. U kojoj fazi se, profesore, nalazi uopšte kreiranje novog svjetskog poretka, te svjetske vlade? Kažete, ona nije dosegla tu svoju finalnu fazu. Zašto smatrate da nije? Pa mislim zato što treba osvojiti celo svet. Dakle, novi svjetski poredak podrazumeva jednu vojsku za celu planetu, to treba da bude NATO, jednu internacionalnu policiju, jedan pravni sistem, jedan finansijski sistem, jednu svjetsku vladu i tako da nabrem, znači i vladavinu iz jednog centra. A kada je svet bio najbliži, recimo, toj tački? Da li je to sada, da li je to posle drugog svjetskog rata? Ja mislim da su sad malo ušli u rikvers, iz prostog razloga, upravo zbog ovog srpskog otpora. Opasni smo bili, mislim, nevjerojatno, mali narod, nesvodljiv, znači po meni mi imamo problem u jurodivosti, znači mi smo nesvodljiv narod, sami ne znamo šta hoćemo do kraja, nismo osmislili, pazite kako to izgleda, zašto smo nesvodljivi. Pa ja sam sad prošao pored bulevara Zorana Đinđića, pa ne možeš da veriš da nekome padne na pamet da da ime, da spomene Zorana Đinđića. On je saradnik, prvi saradnik okupatora. Dakle, on se setio da bude prvi. A tako imamo i trg Nikole Pašića koji je pljačkao srpski narod i zajedno sa svojim sinom u najgore vreme opljačkao srpski narod, u najteža vremena. A imamo recimo Josipa Broza Tita i ne znam više koliko ulica ovde, a nemamo njegovog protivnika koji se bori sve vreme sa njim i postao poznat, govorimo o Živku Topaloviću. Živko Topalović nije sahranjen u Srbiji nego u Parizu i ne daju mu da, ajde, njegovi posmrtni podaci, posmrtni ostaci, što bi rekao, da se prenesu ovde, a bio je Srbenda, borio se za srpski narod i to kao socijalista, on i njegova supruga, oni su u Francuskoj, nikome ne pada na pamet da se neka ulica nazove po njemu. Ili recimo imamo, još čudnije, imamo generala Đorđe Arsenijeviće Emanuela. Đorđe Arsenijević Emanuel je pobedio Napoleona. On je taj koji je prognao iz Moskve Napoleona do Pariza. On je protjerao sa svojom jedinicom, dobio je taj zadatak. Jedan od 10 generala koji je branio Moskvu u Borodinskoj bitci i Moskvu. Jer ima Beograd njegovu ulicu? Mislite da ima? Nema. Jel ima spomenik? Nema. On je, zamislite Francuzi da imaju takvog čovjeka koji je mogao da bude jači od Napoleona. On je Napoleona u svakoj ulici ovde sedeo, ovde spavao, ovde bio sa ovom, ovde ovo. Dakle, mi govorimo o našem narodu. Naš narod je nesvodljiv. E ta nesvodljivost,
obezbeđuje to da nas ne može lako neko pobediti. Upravo je to ono što bih rekao kao pozitivna osobina. Ne može nas pobediti jer mi nismo organizovani. A kad neko neorganizovan, onda vi ne možete. Koliko traže grupu 69? Dakle, traže grupu 69, kad bi ona se negde sastala, oni bi je našli. Bio bi neki fotografski snimak, napisali su spisak i snimili bi, evo, bili su tu, ušlo ih je troje, četvoro, petoro. Znači, definitivno ne mogu. To što mi drugačije sada mislimo. Sada imamo... Ali hoće da kažem, do nas. Spomenik Tepiću. Do nas su oni nešto imali ambicije. Nikolaju drugom Romanovom. To su već smešno. Mislim, bolje da ne pričamo o tome. Ali dobro. Dakle, oni to rade iz nekih drugih. To su njihovi međusobni odnosi. Dakle, verujte da to nema neke odnosi. A dobro, a da li smatra da su dakle, pomenuli... Ne kažem da ne treba, zaslužen. Da nije trebalo i sada, ali govorimo o tome što su to poeni, mislim, pazite čime se oni igraju. Neko postigne uspeh u nekom sportu, on ima odmah prigrebe uspeh. Znači, to je sav što to nije od našeg vremena, tako su radili. Pa možete zamisliti, evo recimo, da se vratimo na Pije 12. On ode tamo i osvesti neki samostan ili neki objekat verski zbog Svete Tereze. Nikakve veze sa tim nema, ali pritom dobije sve moguće počasti, slave ga, primaju ga u dvorove, a još nije bio, tada je bio samo jedan običan Pačeli, znači čovjek koji je ambiciozan, a nigde, a stalno prikriva svoj ambicioznost. Lažan do kraja. Dakle, a pritom ga hvale svuda, od Buenos Airesa do Pariza. Svuda ima najveće moguće počasti i sve krade tuđe. Dakle, ovde je reč o tome. Neko nešto postigne, neka je paćanica, što bi rekla, nešto uradila u svom životu, a on krade to njeno. Što on nešto nije uradio, nego uradio se naopako. Evo, molim vas, sad još da pomenemo ove dve teme, kratko vreme, već smo pa tu negde probili termin malkice, minut dva, ali zaista je važno da pomenemo, jer smo ih najavili u samom startu. Dakle, molim vas, evo sada, dakle, vi ne krijete, imate krajiško poreklo i po ocu i po majici, iz porodice Tesla, pominjali ste ga malo pre. Međutim, molim vas, evo, molim vas, jedan komentar vezano za Hrvate. Dakle, u Hrvatskom saboru smo čuli da se od, citiram, četnika Vučića traži ratna odšteta od 45 milijardi evra zbog agresije na Republiku Hrvatsku, pa je sad bio i ovaj skandal sa presudom, ne Bože, kapetanu Draganu. Lapsus. A s druge strane, oni su negde sada pomalo i da li uplašeni ili blago uplašeni, stižu neko naoružanje kod nas. I naravno pitaju se koliko će to naoružanje povećati borbenu gotovost Srbije i tako dalje. Nakon NATO bombardovanja i nakon svega što je prosuto na ovu našu teritoriju po zemlji, vodi, po stanovnicima, što je uneto u vazduh, i nakon priče o šteti od 110 milijardi dolara, milijardi već da li od dolara ili evra, koje verovatno nikada nećemo dobiti, koliko je uopšte može biti realna ova priča o 45 milijardi evra koje bi mogla Hrvatska da traži u nekom trenutku od Srbije? Pa svak radi svoj posao, mislim, tako da, i neprijatelj radi svoj posao kad nas je napao, tako da uvek smo u istoj priči. Ja prvo da kažem ovo, moram spomenem poreklo, jeste, otac mi je iz Bosanske Krajine, majka je Ličanka iz porodice Tesla, tako da sam ja to spominjao negde, verovatno u svojim nastupima. Što se tiče ovog vremena, osnovno je da u neke stvari uopšte ne bi trebalo više da ulazimo. Dakle, mi inače ne odlučujemo. Mi smo odlučili u ovom smislu što smo mogli, a to znači da se suprotstavimo novom svjetskom poretku i plaćamo tu cenu. Dakle, kogod da smo se šlihtali, što bi rekla, ali to mi kasnimo. Dakle, šlihtati se zapadu podrazumeva da se preobratiš, biti njihov, ali biti njihov kako oni traže do kraja, dakle, da se potpuno preobratiš, da ono postaneš od Srbina Hrvata, recimo, da se promeniš do kraja, to onda priznaju, ali pošto je to gotovo nemoguće uraditi sa ostatkom srpskog roda, i oni imaju problem i mi imamo problem.
E sad, gde je tu izlaz u toj situaciji? Izlaz nema veze sa nama, da vam iskreno kažem. Niti smo mi bili dovoljno snažni, da smo bili dovoljno snažni, mi bi se odbranili. Mi sada, to što se, uslovno rečeno, naoružavamo, to je sve politička stvar. Da se naoružavamo do zuba, da dobijemo sve moguće što bi mogo neko da nam da, mi bismo opet bili slabi u odnosu na ona koji bi mogli da nas napadu. A može samo da nas napadne Zapad. Znači, istog nas nikad neće napasti. Dakle, zato, to je sigurno, zašto je to isti narod. Dakle, zašto bi Rusi napali nas kad pripadamo istom rodu? Dakle, mi smo isti rod. I sad su oni na Zapadu mene kuliše, zato im kaže, mi smo mala Rusija. Mi smo isti rod. Zbog toga što smo isti rod, nije normalno da ratujemo jedni protiv drugih i nećemo ratovati. Ono što je dobro u ovom vremenu je da će o sudbini ove planete i Balkana odlučivati opet najveća moć, a najveća moć se premešta sa zapada na istok. Dakle, sad je iz dana u dan, iz sekunda u sekund, istok je sve jači u odnosu na zapad. Da li istok kontroliše Severnu Koreju? Da li se može reći, evo, to biće s početka? Ja vam iskreno kažem kao stručnjak za teoriju ratovanja, mislim, i koliko se ja razumem, budući da sam bio i trupni starešina, imao stalno te zadatke i rešavao razne situacije. A i da ne kažem da koliko sam knjiga pročito, jer sam pisao i u jednom timu i neke govore za saveznog sekretara i tako dalje. Znači, nešto ja o tome znam. Kao portal. Ono što je sigurno, da Kina i Rusija neće dopustiti Americi da radi što je do sada radila. A drugo, da će uticaj Kine i Rusije biti sve veći na Balkanu i u Evropi. A samim tim, te male kandže će biti brušene u budućem vremenu. I vrlo brzo će Kina i Rusija imati toliki uticaj da neće moći da se širi Zapad. Dakle, mi smo zapravo zaustavili širenje Zapada. Ovo što rade, to rade onoliko koliko mogu. Govorimo opet o Zapadu, o tim pljačkašima. Koliko mogu oni rade, ali im je moć sve manja. U svim institucijama. Dakle, u svim, čak i u pravnim institucijama. U svim tim njihovim institucijama koji su napravili. To je sve manje iz dana u dan. To ćete vidjeti. I to će vrlo brzo da se dogodi zašto je istorijski ubrzano vreme. Evo recimo, imali smo sada, malo pre sam pominjala ovaj referendum u Kataloniji, možda za kraj da ga ostavimo. Kažete, mi smo zaustavili taj prodor, mi smo se na neki način suprotstavili toj svetskoj vladi uspostavljanju tog novog svetskog poretka. To suprotstavljanje nas je koštalo. Jel, žrtava, koštalo nas je razorene zemlje, velike štete koja je počinjena 99. godine i neka šteta. Ogromna je cena. Da, ogromna cena. Možda manje što se tiče te porušenih infrastrukturnih objekata, koliko obzirom na, recimo, zdravlje stanovništva, na zagađenost vazduha i tako dalje. Međutim, posle toga je nastupio 5. oktobar. Dakle, sutra će biti taj 5. oktobar, 17 godina od prevrata, od promene na političkoj sceni Srbije. Mnogi analitičari kažu, ili kažu se često mnogi realisti ili real političari tvrde da je ovo stanje okupacije. Da li vi mislite da je to tako? Pre svega, i koliko je ta okupacija uzela maha i da li smo mi, odnosno naše strukture, poluge vlasti, spremne i da li će spremno dočekati to moguće širenje istoka ili taj prodor istoka u ovu geopolitičku sferu Balkana? Da se nešto razumemo. Znači, te 5. oktobar je zaista moment kada smo okupirani. Ne bismo mi mnogo bolje prošli ni da nismo dobili 5. oktobarca. Ne bismo mnogo. Mislim, u svakom slučaju, oni koji su doveli na vlast 5. oktobarce, to je jedan od uspeha, njihovih uspeha u ovom vremenu. Nama treba, u Srbima treba srpska vlast. Dakle, da jednom neko počne da brine o Srbima. Govorim, naravno da će brinuti, jer je srpski da brine o svima. Dakle, mi Srbi su poznati upravo po tom u mentalitetu da poštuju sve druge i da upravo zbog toga se i dogodilo to da se toliko odrođavaju jer su poštovali sve ostale. Mi dalje ne gajemo mržnju prema nikome. Meni su
dedove poklale Ustaše i nikad nisam nijednom izjavio da treba neka odmazda da bude, da treba neko da se sveti. Dakle, u svakom slučaju, to je karakteristika srpskog roda. Ja mislim da ovi ljudi se ponašaju kao da je kraj istorije i kraj sveta. Mislim na našu vlast. Oni se ponašaju kao da posle njih neće biti niko. Dakle, kao da ne postoji sledeća vlast. Kao da nikad neće predati nekom vlast. I to je to arogantno ponašanje prema narodu. Postaje opasno ne samo za narod, nego postaje opasno za njih, zato što je sigurno da oni neće biti večni, nego mislim, prosto mora da dođe do nekakvih promjena. Ja sam čak rekao, evo, koji će uticaj da se ispolje na ovom prostoru ubrzo, ali u svakom slučaju njihovo ponašanje, to se posebno vidi u kadrovima. Dakle, kad oni ne žele da naprave najbolji izbor na svom tlu. Dakle, u Srbiji treba okupiti najumnije ljude. Ovo je teško vreme, znači vreme okupirano, pa post vreme smutnje. Nije uvek bilo vreme smutnje, ali biti okupiran u smutnji, kada je sve po znakom pitanja, to je mnogo teže vreme, što znači tu treba tek da budu najumniji ljudi. Ja sam o tome pisao već 1921. godine, sam objavio u časopisu, to je strogo poverljiv časopis generalštaba, u tom glasniku generalštaba, napisao sam tekst formiranje tima za predlaganje odluka na strategijskom nivou. Samo da su to poštovali, da su poštovali neke tekstove u mozgu organizacije, mi bismo imali sasvim drugo uređenje. Vi, kada uradite to što možete, što najviše možete, tada ste bar dušu sačuvali i to znači da bismo mi mogli sa kadrovima s kojima raspolažemo za početak da bar postavimo stvari na svoje mesto i da mislimo o svojoj budućnosti. Ovde niko ne misli o budućnosti, ovde sve događa dnevno. Ovde se ulažu pare u ono što okupator kaže. Mi popravljamo puteve, svaka čast i treba, ali pritom nam propada narod, mislim, sirot je narod sve siromašniji. I pritom mi to ne, ta naša vlast to ne primeća. Profesore, gde su sada najumniji Srbi? Da li je danas opasno biti uman u zemlji u kojoj većinu oblasti vode ljudi koji su uglavnom neuki za te oblasti, nestručni u tim oblastima? Jedan čovek ili možda dva ili tri čoveka drže u svojim rukama apsolutno celu zemlju i sve poluge vlasti. Koliko je danas možda na neki način opasno se i istaći nekom svojom idejom koja je umna i koja može narod da povede u boljitak? Da li smo ikada imali ovakvo vreme posle Broza? Da li je čak i za vreme te tragične komunističke vladavine bilo nečeg ovako? Pa to je odlika vlasti, okupirane vlasti. Dakle, ona radi tačno kako mora, kako joj se diktira. Dakle, mi ne možemo da očekujemo neko drugačije vreme i drugo postavljanje, ali čini se da kadrovi postoje i kad bi, znači, prvi premijer bio slobodan, što bi rekli, i postavio ministre, te prave ljude na svoje mesto, pravio sam i analizu, verujte da u dve knjige sam napisao analizu naše vlasti, odnosno ministara, ispostavili se da 48,8% ministara nema odgovarajuću školsku spremu i da 48,8% ministara, poklapaju se slučajno cifre, je postavljeno od strane spoljnog faktora. Dakle, ako smo u toj situaciji, a ne možemo da budemo trenutno u boljoj, onda je sigurno da kad dođe do duvara, što kažu, kad ne budemo imali izlaz, a to očekuje se uskoro, da će se dogoditi da tada ćemo biti primorani da pogledamo koga imamo. A zato postoje metode, znači za izbor najkvalitetnijih kadrova postoje naučne metode. Ne treba uopšte pristupati tome, ajde kažem, ni personalno, ni navijački, nego jednostavno sve to može čak i kompjuter da izbaci, postoje podatci ko šta radi i tako da se zna tačno i gde smo i šta smo, svi, mislim, na to.
A recite mi, molim vas, vaš stav, kako recimo jedna Ruska federacija ili možda Svekineski narodni kongres i predsjednik, dakle, tog tela, gledaju na politiku Srbije, kako unutrašnju, tako i spoljnju, i tu poslušnu zapadu? Ako oni to sve vide, kako je moguće da recimo u nekakvim svojim izjavama ili u nekakvim svojim proglasima, saopštenjima ne istaknu to da jednostavno ne može se više tako? Dakle, čini se da sve vrijeme naša vlada, bez obzira šta čini, ima tu blagu podršku. Pa zato da... Tako da narod stiče utisak. Ili je to medijska Rusa. Slika? Ne, oni bi imali mnogo veću podršku kada bi bili prosrbi. Znači, kad bi srpska vlast bila prosrpska, jer ne može neko da radi umjesto nas. Znači, neće valjda Rusija da bilo šta da preduzima na našem prostoru. Nema pravo na to. A došla bi u direktan sukob sa Zapadom. Zašto bi to uradili? Dakle, jednostavno, svakako da imamo njihovu podršku, ali oni kaže, nećemo mi raditi umjesto vas. Znači, i nije normalno da to rade i da ubrzaju vreme i da izazovu možda gore događaje. Za nas je najvažnije da su oni sve jače. To je jako važno. I da će njihov uticaj biti sve veći. A to, pazite, ni u Rusiji ne cvetaju ruže. Dakle, i oni imaju probleme upravo sa tim istomišljenicima sa Zapada, sa mnogim ljudima koji su ubačeni u sistem, sa ljudima koji nisu Rusi, nego se ponašaju antiruski, pa mi imamo, mislim, kad se negde skupe ljudi, mi uopšte ne znamo ko se to skupio, to važi svuda. Tako da u Rusiji Putin ima sreću da je izabrao na ključne mesta jako vredne ljude koji su proruski orijentisani, a i da bi trebalo da učini nešto da bude što više takvih. E, to je njegova osnovna, što bi rekla, preokupacija, i kada ojača taj odnos, to će mu trebati radi odbrane istoka, radi odbrane, on će biti napadnut, Rusija će biti napadnuta, neće Rusija napasti Zapad. Mm-hmm. Dakle, pošto oni moraju da se zato spreme, onda sigurno će jačati. Tako da i ovo što se do sad dogodilo već daje nade svim na planeti ljudima, da će kada doći neki poredak koji će biti humaniji, u kojoj neće biti toliko mržnji, neće uništavati civilizacije, tekovine, moral, sve. Znači, ovdje sve... A da li će taj napad na Rusiju biti izokola ili direktan napad? Pošto vi sad... Ma one već u napad, znači oni su već u napadu u svim dimenzijama. Dakle, nema to, mi to... Znači, mi civilno posmatrano će oni to raditi, kako ste rekli, izokola. A sve je u igri. Znači, napadi u svim dimenzijama, znači, ekonomski rat se je u toku, informacijni, ideološki, informacijni rat u medijskoj sferi, mrežni rat, hakerski rat, a koliko se su uspješno brane od ovih tih harpova ili drugih nekakvih psihotropskih oružja? Da li sisteme, su oni usavršili te sisteme pa svakako, za odbranu? I oni imaju svoje sisteme, oni su tehnički, tehnološki mnogo, mnogo savremeniji, odnosno na ono što mi možemo da zamislimo, tako da imaju oni čime, što bi rekli, pred cara. I ja molim vas za kraj, ono što smo pomenuli na početku, molim vas kratko, sa migovima, jesmo li malo jači? Sa? Novim migovima, odnosno... Pa da, ali mislim... Starim novim migovima. To civili samo mogu da postaviti. To i može možda neku vlasti, dakle, neku vlasti da misli imati 5 migova ili jednu eskadrilu više, verujte, kao protivionac, ja da vam kažem, to je smešno. Smešno je to... Jer prvo što ljudi ne znaju, obični ljudi, ne znaju da su migovi zapravo pripadaju lovačkoj avijaciji, lovačka avijacija u sistemu protivvazdušne odbrane. Znači, to je odbrambena avijacija. Kada je odbrambena avijacija, onda to znači da čekaš neprijatelja da te napadne. Što znači da mi u nekom ratu, kad nas neko napadne, možemo da eventualno dignemo lovačku avijaciju. A šta će se sa njom dogoditi, to zavisi od toga da li je puni sistem. Kada smo dobili prvi put eskadrilu MIG-ova 29, ona je došla kod nas nepotpuna.
Znači još ono pre svih ratova, što bi rekli, pre ovih ratova 90. pa na ovom, imali smo nepotpune, nisu imali sve što je potrebno, svu podršku da bi mogli da se dignu i da obave zadatak. Kada su tada, zato su oni svi pooborani koji su se digli. Znači koji god se digao, avion je ono oboren. Samo da što nije imao sve što je potrebno. Mali nam je prostor. Dakle, mali je prostor uopšte za upotrebu avijacije. Ako potrebiše u miru, preći ćete granicu i povrediti tuđi vazdušni prostor. Dakle, to što neko očekuje od migova nešto, to je, mislim, samo može neko ko se ne razume u odbranu. Ko ne zna šta je rat. To su smešne stvari. I to je samo za političke poene. Da ne komentarišemo sada ko vodi odbranu i koliko je taj ekipa stručna. Svi su mogu, mislim, ja sam pisao njima u knjigama, redom sam ih nabrajao od Davinića pa do evo sad ovoga. Oni ljudi nisu krivi. Dakle, oni mogli da žele da budu cara. Što je neko odlučio da budu postavili. Ako želi neko da bude car, on to želi, ali ti ga postaviš za cara, ne, postavi on sam sebe, mislim, tako da ministar odbrane nekog ga je postavio, šta je on kriv za to, mislim, a što ne zna o odbrani, to možda i njemu nije lako, ako ima savesti. Katalonija. Evo, kada pričamo o Kataloniji, ukratko, dakle, jedna od 17 autonomnih zajednica Španije, mala, odgovara teritorijalno toj istorijskoj kneževini Kataloniji, te separatističke težnje postoje zaista, dakle, decenijama, da ne pričamo i duže. Kada govorimo o ovom referendumu, naravno, to je sada na nivou Evropske komisije izazvalo, dakle, reakciju, gde se kaže da je ipak Kosovo i Metohija, odnosno Kosovo, mi samo pominjemo Kosovo i Metohiju, da je to problem sui generis i jedinstven slučaj i tako dalje. Dakle, presedan, jel, pravni presedan ili međunarodno pravni presedan, Katalonija je nešto što je unutrašnje pitanje Španije i kako Španija odluči, tako će biti. U međuvremenu, ono što možemo da vidimo na ulicama Barcelone i po ostalim gradovima Katalonije, tog dela Španije, nije baš eto tako bezazleno. Da li je ovo nekakav uvod u multiplikovani secesionizam, ne samo u okviru Evrope, već i negde u drugim delovima sveta, i kako mislite da svet može da odgovori na to? Je li to sve što se dešava sada dobro za nas, obzirom na da rešavamo aktivno to pitanje, da kažem, političkog statusa Kosova i Metohije, Južne Srpske pokrajine, ili to apsolutno neće imati nikakvog uticaja, mi smo prosto poraženi u ovoj priči? Pa mi, nema ništa veze sa nama jer smo i specifični. Znači, mi smo ipak sui generis. Pa mi smo, da, mi smo u toj, pa ja sam specifični jer sve, šta su nama radili, to nisu radili Španiji ni Kataloniji kroz istoriju, šta su nama i šta su Španci drugima radili, i Srbi to nikad nisu radili što su oni radili, ali u svakom slučaju jesmo mi specifični i to ne može niko da kaže da nismo. Specifičnost je što nekome taj srpski narod smeta, što kaže, iz dna duše, što bi rekli, negde je to u genetskom nekom kodu. O tome su pisali svoje vremeno i ajde od Tacita preko Dvornikovića pa do Archibald Rice-a, pa svi koji su god nešto govorili o toj specifičnosti, zašto nas ta stara dama, ta Evropa, zašto nas toliko ne podnosi i otkud toliko vekova i otkud ta rimska kurija da bude toliko, pazite, 1300 recimo 42. godine Dominikanac Burkar je rekao da smo mi šizmatska država, Srbija šizmatska država koju treba uništiti. Znači, pazite. A Dušan bio jako to vreme. To su, znači, a on putopisac lepo išao i oduševio se Srbijom kako izgleda. Dakle, mi smo zaista specifični i specifično su nas uvek tretirali i po njima mi nemamo nikakvo pravo. Dakle, to međunarodno pravo ne važi za Srbiju. U tome je specifičnost. Nije u tome kako, ko se kad i koliko odvajao i kakvih sve ima zemalja u svetu i koliko je takvih žarišta, ali to je žarište, Katalonija je žarište, isto kao u Britaniji što je Irska, ja koliko znam, to će biti i Škotska i sve to što se događa. To će svakako izazvati mnoge promene u svetu,
A mi kakvi smo, mi ćemo morati to da posmatramo, jer nama neće niko ništa vratiti. Oni su naumili da nam sve oduzmu. Ali, opet, znači, prerano smo ono što se mi poradovali da bi mogli dogoditi, dakle, oni nemaju šanse. Ja mislim da će to sve biti vraćeno i da sa našim prostorom, oni koji se nisu osvestili, morat će, ako bude uopšte budućnosti, što pre da se osvešćuju. Kad kažete ako uopšte bude budućnosti, na šta mislite? Da, mislim na planetu uopšte, jer ova planeta je samo uništavajuća planeta. Na ovoj planeti je sve urađeno da ne postoji život na njoj. Dakle, ovde napali smo sve i zagadili i zarazili i vodu i vazduh i hranu i tlo, znači sve, to je čovjek sve uradio, dakle on je opasan po sebi, zato kažem, ako bude budućnosti, ova naša vlast treba sama da uđe u zatvor i da se zaključa tamo unutra, nećemo da je diramo. Znači njoj odgovara da nema budućnosti. Da se sama zaključa, znači damo im ključ, oni se lepo zaključaju, izoluju se i tako, jer je to jedini način da im niko ne sudi. Hvala vam, gospodine Radišić. Hvala i vama. Višestruko smo probili termin, eto, bio je interesantan razgovor, ostalo je dosta tema netaknutih, eto, prosto, ovo smo nešto na brzinu, budućnost Evropske unije, recimo, nismo pomenuli, ali hajde da je ostavimo za neki drugi put. Ne, problem. Da vas pozovemo kako i da nas svi... Evropske unije. Da, dobro. Eto, o tome se da razgovarati, ali kažem još jednom nekom drugom prilikom. Hvala svima koji ste nas pratili. Pre svega želim da se zahvalim našem snimatelju Slobodanu koji nas je verno ispratio sve ovo vreme koliko ste pratili emisiju. Mi se vidimo ponovo u petak. U međuvremenu mi možete ovu emisiju sa gospodinom Radišićem da pronađete na sajtu Radija 2M u rubrici emisije, dakle intervju nedelje, također na internet sajtu www.srpskaprica.com gde također ima i novi tekst profesora Jovana Pejna upravo o separatističkim težnjama u Vojvodini. Zahvaljujem vam se na pažnji i prijatan dan vam želim. Slušajte Radio 2M, radio stanica Slobodne Srbije.